Ja sam se uspjela vjenčati, ali sve preko suda. Što znači da prvo, a mi smo išli prvo smo išli u crkvu na verenauk i poslije i to je verenauk, mi smo mislili da ćemo mi to moći ovako, ali su nam osoblje onda rekli, vidite li, da mora sud nam odlučiti. To znači, sud mora odlučiti da li će on dozvoliti, da li on neće. Ali zašto? Zato zbog poslovne sposobnosti. Kad sam to išla na taj sud, Božo i ja, i oni možeju na dve strane pričati, na 4, kaj ja znam kako to oni pričaju. I oni su me pitali da zašto se ja želim udati, Božo i ja vjenčati. Onda sam rekla da zbog ljubavi, zbog dobrote, a ljubav i tu unutra ti je nešto. I onda malo mi je bilo znači sam, da je bila sestra mala, da nije dozvoljivala, bojala se valjda. I onda je, dakle nismo umjerili, pa nemoj se bojati, pa neće se ništa desiti. I tako. I hvala Bogu, sad je okej. Tako da je, evo tako i onda je i ona rekla poslije na sudu, kako smo je usmirili, rekla na sudu, na kraju poslije rekla može. Da. A prvi put nije dozvolila. Da. Tako da je bio veliki problem. A sada sad je sve okej, sad je dobro, sad može. Ona kad je dozvolila, sad je sve dobro. Ali je bilo, tako da je već dosta dugo to bilo i bila je svadba u Dom sportovi, što je bila velika svadba, jako ih puno prijatelja bilo, familije, a i familija je bila više njegovi. Moji su sama isto, jedna kuma mi je bila, sestre su mi bile 2. I tako da, a u Dubrovnik sam išla na bračno putovanje, Božo i ja, sa avionom, što sam se prvi put u avionu onda vozila. Da.